Thank you.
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 Ajde, ajde. Vrti ovu. Sjeli su meni malo, morate malo. Morate gdje su malo. Digni mikrofon. Može. Može. Jeste svi spremni? Hvala. Može. Pre svega želim se zahvalim Borutu Pahoru i Zoranu Milanoviću na organizaciji današnjeg skupa i što se Srbije tiče, mi smo prihvatili predložene zaključke. Ono što jeste najvažnije, to je da i oko čega postoji konsenzus, to je da ceo region se nalazi na evropskom putu i da bi trebalo zajednički da radimo. Mi smo podržali i, rekao bih, namere i želje i pretenzije drugih na Zapadnom Balkanu i za otvaranjem datuma za pregovore i za viznom liberalizacijom, tako da onako kako smo se ponašali ranije, tako i danas. Naravno, bilo je mnogo stvari oko kojih nismo saglasni. Jedno od pitanja koje je bilo, rekao bih, ključno je pitanje promene granice i Srbija se oduvek zalaže za princip poštovanja nemenjanja granica priznatih od strane Ujedinjenih nacija, jer Ujedinjene nacije su ne samo univerzalna organizacija, već i jedino telo u svetu koje možemo da uzmemo i činilo nam se oko kojeg možemo da se dogovorimo, da postignemo zajednički imenitelj, da su to te granice, a ne kako se koje zemlji sviđa i ne jedan put može promena granica, onda sutra ne može. Dakle, ta naša inicijativa nije prihvaćena, ali smo mi ostatkom teksta zadovoljni, tako da je to ono najmanje što smo mogli zajednički da postignemo. Neki drugi su tražili mnogo više, pa su ispoljavali veće nezadovoljstvo, ali šta je to? U svakom slučaju, pristojan dobar sastanak uz mnogo replika, duplika, ali na to smo već navikli, nije ni prvi ni poslednji put. Pre svega između Beograda i Prištine, svih nas sa Sarajevom, unutar Bosne i Hercegovine i tako dalje. Ništa neobičajeno i ništa posebno novo. Izvolite ako imate neko pitanje. Pa nema tu posebnog zaključka, mi to vidimo na dva različita načina. Neki misle da ne treba da se menjaju granice onako kako se njima sviđa, a mi mislimo da granice ne treba da se menjaju u skladu sa pravilima koje su ustanovile Ujedinjene nacije. U tome se razlikujemo. Jer kako ćete da mi kažete da poštujete princip nemenjanja granica ako 2008. godine menjate granice, a kad ste se onda setili da ih ne menjate, 2009. ili 2021. godine? Što se nas tiče, za nas se ne menjaju granice, sem oni koje su priznate Ujedinjenim nacijama, dakle. I to je, čini mi se, toliko čist i jasan i nedvosmislen princip da niko u smislu međunarodnog javnog prava, u smislu legaliteta i legitimiteta, ne može ništa ni da kaže. Da li su granice unutra ili nisu u tom tekstu? To piše u zaključku u konačnici. Pa to što se tiče granica, očigledno je da nismo mogli da se dogovorimo, dakle, to je potpuno jasno, ali postoje neke stvari koje referišu na to kako i na koji način bi trebalo da se brišu granice unutar regiona da bi bilo lakše i jednostavnije da se... Čekajte, ljudi, bre, nisam odgovorio. Pa nisam odgovorio, ljudi, šta vam je? A ne čuje se, da. Dakle, pominju se granice kako bi trebalo da se brišu granice unutar regiona kako bismo imali slobodniji protok ljudi, roba, kapitala i usluga i to je dobro. Mnogo toga dobrog ima u zaključcima. Mnogo toga pametnog ima u zaključcima. Da li smo mogli oko svega da se dogovorimo? Pa naravno da nismo. Ali sam zadovoljan što je većina mogla da se dogovori. Mislim da sa samo izuzetkom predstavnika Prištine svi ostali se dogovorili. Da li je biti sledeći susret u Beogradu? Mi smo spremni, to bi bilo sledeće godine, maj, jun, pa ćemo da vidimo. Da li je tačno, mi smo izrazili želju, a sad da li će biti ili ne, to ćemo da vidimo. Da li je tačno da je bilo izčerišti novim paper? Pa nije, pa slušajte ljudi, mi drugačije, šta to znači? Mi ovde svi znamo sve pozicije, i Hrvatska, i Slovenija, i Severna Makedonija, i Crna Gora priznale su nezavisnost Kosova, dakle, Srbija i Bosna i Hercegovina nisu priznale nezavisnost Kosova. Različite su pozicije po tom pitanju. Po svim ostalim pitanjima mislim da većih razlika ili bilo kakvih drugih otvorenih, neusaglašenih pitanja nije bilo, ali to nije ništa novo, to je nešto što znamo već
koliko od 2008. godine, 13 godina, tako da nikakvih tu velikih novosti nema. Oni bi da tumače granice onako kako se njima sviđa ili kako je jedan deo sveta učinio, a ne onako kako to nalažu pravila međunarodnog javnog prava ili Ujedinjene nacije. Mi bismo da se poštuje međunarodno javno pravo i ono što kažu Ujedinjene nacije, tako da to različit pogled. U skladu sa tim smo se tružili pronađemo kompromis i pronašli smo ga, tako da to je to. Da li je bilo napada na Srbiju od strane Prištine i Sarajeva, nešto ste pomenuli? Da li je tačno da je bilo burno zapravo i kako ste vi odgovorili na te napade? Meni uopšte nije bilo burno, ja sam uživao. Ja sam uživao. Šta je bilo? Pa zato što je govorio Džaferović o tome da nismo granicu potpisali, pa sam objasnio da granicu nismo potpisali zato što smo jedno dogovorili, a onda su promenili svoje želje kad su došli u Beograd. Tako da i to sam rekao, ne morate mene da pitate, možete pitati i Mladena Ivanića i Čovića i Bevandu i svakog drugog. Dakle. Tako da je to bilo oko toga, pošto Džaferović uvek pravi tu vrstu paralelizma, jednako su mu krivi Srbija i Hrvatska. Dakle, napravio je 6 tačaka za šta mu je Srbija kriva i 6 ili 7 tačaka za šta mu je Hrvatska kriva. I onda sam mu ja odgovorio, pa sam rekao, bar na 1, 2, 3, ne znam koliko tačaka, rekavši da to baš nema uvek smisla, ali svako iznosio svoje stove. To je sve normalno, otvoren dijalog. Ja sam zadovoljan što je Džaferović rekao šta misli, mi smo rekli šta mislimo, to je okej. Okay. To je normalno, došli smo da razgovaramo i došli smo da iznosimo različite ideje, a ne da iznosimo da se tobož mnogo volimo, da se ljubimo u obraze, a da u stvari čim se vratimo kući govorimo svi o, to jest jedni o drugima, sve najgore. Pa ima na više mesta, ja mislim, ali da se govori o tome kako bi trebalo se brišu granice unutar regiona, ali nema veze sa tim. Ne znam kako biste drugačije napravili kompromis. Albanci nisu želeli ni po koju cenu da se govori o Ujedinjenim nacijama, ni mnogi drugi koji ne priznaju Ujedinjene nacije. Ne znam šta je smisao toga. Mi drugačije da razgovaramo o tome ili da prihvatamo nešto drugo je apsolutno nemoguće, tako da... Logičan kraj. Dijalog. Kratko smo razgovarali. Pristojni. Čemu ste razgovarali danas? Ako ste se pa o temi. Vrlo kratko i to o temi. Vrlo kratko. Na pristojan način smo i unutra razgovarali ništa. Mi znamo šta su njegovi stavovi, on zna šta su naše stavovi. Nema tu, Bog zna šta da se dodaje ili oduzima. Mi naravno želimo dobre odnose sa Hrvatskom, ali ne mislimo da mi moramo da podilazimo bilo kome u Hrvatskoj, niti mislimo da bilo ko iz Hrvatske treba da podilazi nama. Kako vreme bude prolazilo, verujem da ćemo imati bolje odnose i verujem da ćemo zajednički umeti i uspeti da ih izgradimo i to onda kada budemo pokazivali veće poštovanje jednih prema drugima. Ali nemam nikakvu primetbu ni na njegovo kopredsedavanje danas, niti na bilo šta, niti na bilo šta drugo. To je, vidite, vi ste sad postavili jedno od ključnih pitanja, ne samo u paketu, nego i pojedinačno. Crna Gora je insistirala na principu regate da ulazimo prvo mi koji smo ispred i tako dalje. Ja nisam. Ja prvo ne verujem da u ovom trenutku se u Evropskoj uniji ozbiljno o tome razmišlja. Dakle, ostavite ti sve nas kako smo nesavršeni, koliko problema imamo, šta sve mi nismo ispunili i da smo sve ispunili. I da smo sve uradili. I da smo postigli kompromis između Beograda i Prištine, što očigledno nije realno. Dakle, da smo sve to uradili, opet ne bismo bili deo Evropske unije. Dakle, to je jedno od ključnih pitanja o kojem gotovo niko ne govori, zato što nam uvijek najlakše da prebacimo krivicu jedni na druge, a ne da govorimo o realnoj situaciji. Realna situacija u Evropi je takva da postoji zamor od proširenja, realna situacija i u našem regionu da nije mali zamor i od same priče o svemu tome, ali naravno naš je posao da budemo na evropskom putu, jer je to najbolje za sve nas na Zapadnom Balkanu i verujem da ćemo pronaći neku novu energiju. Ja sam zadovoljan i poslednjim razgovorom koji smo imali u Briselu i verujem da ćemo uspeti da napredujemo na evropskom putu, a sad da li će to biti dovoljno da za godinu, dve ili pet neko uđe u Evropsku uniju, kako stvari danas stoje, nisam siguran. Za nas je važno da se potrudimo da rastemo što je moguće brže. Zadovoljan sam što je Srbija zajedno sa Litvanijom zemlja koja je imala najveću stopu rasta prošle godine u celoj Evropi. Ove godine verujemo da možemo da budemo opet u prve dve ili tri zemlje Evrope. To je za nas ono što je važno, da brže sustižemo one koji su razvijeniji i uspešniji od nas.
a sve drugo što nije do nas, šta da radimo, ne možemo da se ubijemo. Zato je važno da regionalno sarađujemo, zato je važno da razgovaramo, da stavljamo veterinarske fitosanitarne inspekcije na 24/7 na naše granice, na naše prelaze, kako god da ih zovete, šta god da ih zovete, i verujem da bi to bilo, da bi to bilo dobro i važno. Znači, to je to. Hvala vam, sreća. Nastavlja dijalog sa Prištinom. Pa trebalo bi da se nastavi. Ovo je danas bilo meni interesantno i... Ali neko mora da razume da što se dijaloga tiče, mora da postoji volja da postignete kompromis. Ako dođete i kažete mora da bude kako ja kažem i nikako drugačije, onda to obično bude nikako. Tako da ja se nadam da će neko da razume da mora da razgovara, a ne da mora da naređuje. Jer naredbe odavno ne prolaze. Hvala vam, najlepše, sreća, rade.